obrazovanja, kad čovjek ima obraz. Ona je uzela indirektno i napala me fizički moju ličnost time što je bacila ovako u vatru moje gaćice. Zorica Marković i Jelena Golubović zajedno su učestvovale na farmi i u parovima. Njihov boravak tamo obeležile su međusobne svađe koje su se nastavile i van kadra. Zorica tvrdi da cijeni Jelenu kao konkurenciju u realitiju, ali da je krajnje vreme da Jelena ode kući jer je toliko često u takvim programima da je svima dosta nje. Ja bih bila jedini prijatelj tamo. Da bi mi na kraju okrenula leđa. Mislim da bi ona trebala da se povuče malo. I odosadila je i Bogu i narodu za njeno dobro. Što se mene tiče, ona može ostati ceo život u realitiju, niti mi smeta, niti... Znaš, naprotiv, baš volim kad je tu jer mi je izazov da se čačkam s njom. Ali pošto jako dobro poznajem, ni više mi nije interesantno. Znaš, volela bi da ima neko na tom mentalnom nivou pa da se sa mnom kači. Jer ona, ja mislim da je ispucala dosta toga. Treba bi neko novi. Jelena Golubović je ona. Ona je to. Ne može ti joj ništa. Pa ne može to svako. Stvarno moraš da budeš mnogo mentalno jak za to. I slavu i poraz treba imati. Ta neka kao intelektualac. Mislim, poneće ponišava ljude. Sami ljudi koji glasaju za nju nisu intelektualci. Samim tim obrazovanje. Šta je obrazovanje? Treba imati obraz. Obrazovanje kad čovjek ima obraz. A crno na belo papir trpi sve. Tako da mislim da bi trebala da se povuči da uradi konačno nešto svog života. Zorica je otkrila i da joj na Facebooku stižu poruke pretećeg sadržaja od Jeleninih fanova, ali i da za to nema potrebe jer ona nema ništa protiv rediteljke. Za Mondo TV, Marija Atanasković. Majko ti ludo.